Ćao ljudi i dobrodošli u novi vlog! Roknuću se, majke mi. Ne znam samo gde si mislio ti da prođeš, kuda mislim, ne razumem. Sad mi koji smo krenuli negde, recimo nekim obavezama, zbog ovih štrajkača ne možemo da stignemo nigde zato što oni nisu normalni. Dobro večer. Ja ću sada da vam proreknem sudbinu. Sam kreten, mali kreten. Jao, kako volim ovu pesmu. Ja isto. A uvek nam bude ova pesma. Srodne duše. Ješ kofer moj zarado. 2018. mi je donela najbolje drugarice. Da, i meni. Kočka ti je srednje Ja sam najbolja ime. drugarica. Nije znala priču, razumeš? Nije znala da to zove ona idiot Popa i kaže. Ne mogu, sad sam promukla. Vidimo se. Šta jedeš, Dejana? KFC. Not sponsor. Ovo je sir sa burekom, nije burek sa sirom. Baš je lepo. E, ja bi ovo stavila stvarno u dnevnu sobu. Čista sitnica, samo 25.000 dinara. Ali mislim da bi mi se idealno uklopilo. Ne bi videla televizor. Ćao ljudi i dobrodošli u novi vlog! S obzirom koliko je negativnih stvari krenulo od ranog jutra, a da, nisam vam rekla, danas je četvrtak, danas je sreda, 27. decembar. Ja sam bila od jutros rano kod frizera i sad idem kući da se šminkam i da se sređujem zato što danas imam slikanje za Instagram. S tim što moram sada da se našminkam, iako mi je slikanje oko 3, pola 4, zato što je imam dve klijentkinje za trepavice posle toga i imam jednu za drugom i onda neću stići posle se našminkam jer u 3:20 moram da budem na slikanju. Nadala sam se suncu najiskrenije, ali bilo je sunce do pre 5 minuta. Ljudi su tako poludeli, ne znam šta im je. Ja svojim telefonom kumburim, to je svojim stalkom za telefon, zato što ne znam šta mu se desilo. Sinoć mi je baš bilo lepo, šetala sam po bulevaru, znači bila sam 2-3 sata na polju, a pre toga sam pojela nešto veliko sa roštilja i zaista mi je ta šetnja trebala, tako da super mi je to bilo što sam prošetala i izuzetno mi je prijelo. Jedna stvar mi samo nije jasna, gde će kamion u ulicu gde ne mogu 2 auta da se mimo iđu? To me zanima samo. Roknuću se, majke mi. Ne znam samo gde si mislio ti da prođeš, kuda mislim, ne razumem. Ćao ljudi. Krenula sam na slikanje. Po svemu sudeći ima da mi izađe sunce dok ja stignem do grada, jer po mojoj slobodnoj proceni, znači nema šanse da stignem pre nekih 3:20. Sad je recimo oko 20 do 3. Čula sam da je mnogo velika gužva dole u Kneza Miloša i... Da, dole u Kneza Miloša i... Čekaj, gde sam još čula da je baš gužva. Sad, pitanje za razmišljanje. Da li da izlazim na autoput ili da idem kroz grad, pa šta mi Bog da. Još uvijek nisam skontala šta ću i gde ću, ali naočare su mi nove, nueve. I
pravo da vam kažem, obožavam ih, mnogo mi se sviđaju kako mi stoje. Pošto sam prošlo slikanje radila sa onim Celine naočarima, cenila sam da je mnogo bolja varijanta da uzmem prosto druge naočare i da se slikam sa njima. Tako da idem sada, potrpala sam 100.000 stvari sa sobom, iako kad se malo saberem i oduzmem, skontala sam da uopšte nisam mnogo stvari ponela. Dakle, ponela sam samo za gore drugu jaknu i prsluk krzneni, u kome ću da se slikam. Ponela sam laptop da bih prebacila odmah slike, pošto ću slike sama da obrađujem. Ako ih uopšte budem obrađivala, neke verovatno ni neću odmah obrađivati, nego ću ih prosto tako sirove izbacivati na Instagram. I što sam još ponela? I ponela sam kofer sa šminkom jer hoću šminku malo da slikam. Tako da sada ću da letim dole do Save. Tamo ću da se slikam. Telefon će da mi sleti. Sada ću da bukvalno letim do tamo i onda ćemo se čuti, naravno, kad budem stigla tamo. Naravno, znači mene ubi ovaj, da li su mi to pločice, da li su mi to diskovi, znači odjednom iz čista mira je krenulo da škripi kao ludo, ne znam ni ja šta se dešava. Tako da, s obzirom da sam jutros bila toliko nervozna, sada mi je onako okej. Okej sam raspoložena, vidjet ću kako će situacija da se odvija do samog kraja dana, jer ću da odlepim ako ne bude bilo kako treba. Idem, pa se čujemo naravno kasnije kad budem stigla tamo. Sad mi koji smo krenuli negde, recimo nekim obavezama, zbog ovih štrajkača ne možemo da stignemo nigde zato što oni nisu normalni i moraju da štrajkuju. Znači, da li je to realno da vi ljudi zaustavljate čitav Beograd zbog štrajka vašeg, zato što vi nečim niste zadovoljni? Pa promenite nešto ako niste zadovoljni. Hello. Toliko sam se smorila. Kasnila sam na fotkanje nekih pola sata, zato što su u gradu bili protesti vezano za neke autoškole, ne znam ni ja. I toliko mi je to poremetilo sve. U stvari, od ranog jutra mi je krenuo dan katastrofa. Znači, prvo sam kasnila kod frizera, pa sam posle kasnila na drugu stranu. U suštini, ništa mi nije ispalo kako valja danas. Tako da sam se smorila najžešće i sad sam krenula kući, završila sam fotkanje, pritom možda imam 15-20 fotki koje valjaju, ove sve ostale su, bože me sačuvaj, zato što je moja faca smorena. Tako da idem sad kući, napolju se razduvo neki vetar, ja sam se zaledila, ali bukvalno sam se zaledila. Idem kući da se odmaram, da nešto klopam, možda ću nešto brzinski da spremim za klopu, tako da, šta da vam kažem, šta da vas slažem sad. Izvinite, moram vas. Ovo su Dijanini pastići, inače. A vidi njega. Stigli će vapi, evo ga Pako. Ništa. Vidi ga. Oskica blovuje. Mene znate. Ja. Sad ćemo da jedemo. Ako mi niste znali, upoznali sebe do sada. Prijetno. Šta si tako džini? Hoćeš 2 parčeta leba, unutra ništa. Unutra ništa. Koji iz onog vloga, da. Pako? Hoće Pako hleba. Vidi. Lebac. Ko je to? Pako, hoćeš lebac? Ko je to? Pako. Ništa mu nije jasno. Pako je izašao u grad, samo da vam kažem, i malo pre smo našli devojku zaljubio se bio. Ima sve. Iako je bila mnogo ružnija od njega, ja sam rekla ne može. Ja sam najgore svekrva na svijetu. Znaš, dobro večer. Ja ću sada da vam proreknem sudbinu. Javlja mi se. Ovo nije bogohuljanje, nemojte misliti, ovo je modni detalj. Zadnji modni trik. Krik. To je kosin krik. Ne sviđa mi se kako mi stoji ovaj karmin. To nisam ja. To je moja šauma. To nisam ja. Evo ovi pričaju o detetu. Piškilo dete, menjala sam u pelene. Evo, javlja mi se.
Šta mi se javlja? Čekaj da te pogledam malo. Da mi ne stoji kada. Javlja mi se... Da gingerbread man nije moj. Ne, da će taj... Gingerbread man? Prekidaš kosu, vidiš da ima izlaganje. Imam izlaganje ovo. Ne, ma vrati mi to. Zdravo. Imam li ja sreće kod tebe? Evo ti, vraćam ti maramicu. I to prljavo. Pa ne može sad. Mala brađa. Uspio si toliko da se rasmeje. Bukvalno smo izjeli sve. Izalice. A ja nisam, ja sam opet Daj vode. Mači, daj vode. Dupli vlog. Tako kad ja dođem u grad pa ne znam da se ponašam. Bože dragi, majko, što me rodi. Evo ja hoću da umire ponedjelke. Evo čutim, više neću. Evo Panko počeo da bega. Vode, evo, smiruje nas. Čutka. No makeup day. Kafa. Uradio novi CD. Znači, toliko sam se obradovala. Sestra mi je sinoć narezala novi CD. Slušala sam jedan CD, ja mislim 2 meseca i smučile su mi se bile više pesme. Znači, na glavu su mi se popele. Tako da sad imam novi CD i uživam. Čekaj da vidim da vam pustim neki sekunda. Šta je ovo? Ne. Da, ova pesma je ekstra. Sunce me ubi. Mada, može i ovako. Da se vežem, pošto verovatno sada haraju. Haraju panduri. Dobro. Čekaj malo da premotam. A šta vredi, kockar si, po sebe sve su ti broj, krivi broj, a ti ne odustaješ, igraš još. Ma da, nema veze, neka sviraš. Ajmo da vidimo šta još ima. Šta je ovo? Ajde još malo. Hoćeš levo ili desno? Moraš da se odlučiš. Ni sebe od mene, nemoj ovu jednu dušu na dvoje. Šta još ima? Dobro. Nemoj da pucate. Ja, Dejana vole ovu pesmu. Oprosti, izvini. A jakna, znači umirem od kućina. Ti si kriv, kako nisi. Opa, matori, a? Jel vidite vi šta je prijateljstvo? Podrška pre svega. 3 miliona, idemo na 4. To je prijateljstvo. Iz moga stana, sad na polju, sad izlazi ludila to. I Luce pa... Dejana verovatno ovo da gleda, da zna da sam joj smislila koreografiju za ovu pesmu. Na nogama, ja preležat ću te s grudima, gubim se, padam te, turam se. Ćao ljudi, morala sam da vam se javim još jednom. Krenula sam da idem da radim, sad je oko 20 do 4. I ne verujem da ću završiti pre 9, tako da imam 5 devojaka da našminkam.
i onda idem kući da budem kao ispuštena muštikla. Ništa, odoh pa ću vam se javiti kasnije. I'll give it to someone special. Ćao društvo, srećna vam nova godina i želim vam sve najlepše u novoj godini. Dakle, sve ono što želim i sebi, želim i vama, da budete zdravi i srećni pre svega, a za ostalo sve će doći onoliko koliko vi to želite. Dakle, ja sam se našminkala, sad je 10:05, čekam Nenada da se vrati, otišao je nešto da završi i onda se oblačim, idemo večeras u Sokače na reprizu. Nismo sinoć nigde išli, ja sam radila bukvalno do 15 do 10, mislim da sam u 15 do 10, pola 10 završila, tako da nismo nigde išli, ali večeras idemo u Sokače, tako da spremila sam sve što ću da obučem, našminkala sam se i čekam njega da dođe pa ćemo da idemo i naravno javit ću vam se tamo kad budem stigla. Nema nevična karta, prazna je samo tvoja slika. Stoji tu da jednom kad umrem po njoj me poznaju. Au! Može? Učenik si ne dajte nikom više da me voli. Hvala društvo! Ako vas svima, srećna nova godina još jednom, sve najlepše. Ćao! Jao, kako volim ovu pesmu! Jao, kako volim ovu pesmu! Ja isto! A uvijek nam bude ova pesma! Ja gdje smo srodne duše. Uješ kofer moj za radost. 2018. mi je donela najbolju drugaricu. Da, i meni. I tebi isto. Ja sam najbolja drugarica. Usvojite me. Nema veze, ja mogu da se uklopim, samo da mi date mesto za šminku. Toga ima uvek. Jadan, videla sam, učenik. Za večeru, ručaš večeru sa šminku. Kad zasijam, ti kažeš moram da si opet drogiran. Idemo svi. Ti navići se nećeš nikad na mene i na moj stil života. I'll give it